Okay. Ovo je bilo naporno snimanje. Ovo je toliko naporno. Da. Sada postoji editovanje, Dušane. Znam, bio sam YouTuber. Ti si bio YouTuber. Kako ne znaš za ovo? Imao sam Sims YouTube kanal. Ne znam o čemu pričam, ja ne znam gdje sam krenuo. Čekaj, ajmo iz početka. Ćao ljudi, za današnji video tu je Dušan, kao i nije prethodni nego room tour. Pretposlednji. Da, pretposlednji. I danas ćemo vam ispričati kako smo zakasnili na avion zato što smo jeli Burger King. Mi smo sad bili u supermarketu i naručili smo Burger King sličnu narudžbinu kao što smo imali tada kada smo zakasnili na avion. Tako da je ovo tehnički mukbang. Da. Mislim da su ovo Swirlies, koje, ukoliko me pamćenje dobro služi, nismo jeli u Valenciji, to su Barcelona. Sve je počelo davne 2019. godine, kada je i dalje moglo da se putuje i da se bleje na aerodromima. Dušan i ja smo bili zajedno u Valenciji na događaju Europskog parlamenta mladih i bilo je divno, krasno, međutim bili smo jako umorni, nedovoljno nahranjeni. Pritom, ja sam pre toga mesec dana putovala po Evropi sa jednim rancem, tako da bila sam jako umorna u ovom momentu. Poslednji dan kada se završilo to zasedanje, mi smo imali zajedno let, nas 4 koji smo bili delegacija Srbije i taj dan su svi živi kasnili na avion. Znači, seća se jedna devojka koja se uspavala, koja je morala da zove taksi da ide na aerodrom. I morala je da plati 300 evra, da, dobro služi, zato što je ona letela na neki regionalni aerodrom koji je bio skroz u nekoj desnoj u Vrčinu, maltene. Sve u svemu, svi živi su kasnili tada. Ja se sećam da sam bila u fazonu, koji jadnici. Ja sam tog jutra čekao osobu s kojom smo putovali da uhvatim taksi rano ujutro, pošto je naš voz bio pre vašeg. Ja čekam svog druga da siđe, on kasnije, ne znam gde je on, ne znam gde se nalazi i pita me istog tog dana sa kog izlaza idemo, a bukvalno smo svakog dana imali istu rutu, razumeš? Shvatimo da ćemo da zakasnimo zato što je glavna stanica bila jako udaljena od našeg smeštaja. Od tog trenutka priča kreće mnogo gore. Tog dana svima nije išlo. I sećam se da su Slovenci, pozdrav zato što će da nas gledaju. Znam da su oni za malo zakasnili na avion i sećam se da sam tad Dušanu rekao glupi Slovenci. I nama je let bio uveče, što znači da smo imali dosta vremena i da stignemo na aerodrom i da obiđemo Barcelonu. Imali smo vremena za sve. Bili smo sa našim drugom iz Finske i tako smo se šetali po Barceloni, popeli se na neko brdo. Ja sam tu i odspavala. Znači imali smo vremena koliko hoćeš. Da bismo mi došli na aerodrom ranije zato što je naš drug Arni imao let pre nas i kao ajde idemo na aerodrom, nemamo šta pametnije da radimo, taman ćemo stići sigurno na vreme na naš let. Fun fact, Arni u tom trenutku kasnio na svoj let. Tako da ako se neko razumije u astrologiju, neka pogleda da li je bio neki retrogradni Merkur. Mislim da je bio retrogradni Merkur. Ja mislim da je ništa drugo ne može da objasni ono što se svima dešavalo. Arni je uleteo na svoj avion tako što je rekao na pasoškoj kontroli ne zanima me, ja moram da stignem. Ja sam mislila da nama let pola sata kasnije nakon što je bio i ja sam mislila da smo mi na terminalu 1. Jedna informacija oko aerodroma u Barceloni, terminal 2 nije kao kod nas odmah pored terminala 1, već je to 10-minutna vožnja busem. Preko autoputa. Preko autoputa, da. I mi smo bili u fazonu, ajde da jedemo, ajde da uživamo, otišli smo u Burger King, naručili smo ono što smo jeli, ubacit ću vam sliku ovde. I tako smo mi mislili, imamo puno vremena. U jednom momentu Dušan meni kaže, Milice, aj molim te proveri kao tačno vreme leta. I ja pogledam da je nama avion na drugom terminalu i da je nama let za 50 minuta. Od nas 4, samo nas 2 je bilo check-inovano, što znači da 2, uključujući Dušana, su morali da se check-inuju, što se zatvara 45 minuta pred let. Dolazimo tamo 44 minuta pred let i nama ona žena na šalteru kaže ja ne mogu vas da check-inujem, meni se zatvorio sistem. Mogu li samo da dodam da onaj milkshake koji smo kupili bio izuzetno dobar, ali da je ukus poraza bio mnogo jači. Stižemo mi na check-in desk. Pravimo scenu, urlamo, doživljavamo nervne slomove. U tom trenutku Milica i drugi drug shvatio da su oni imali, da su se već check-inovali, što ostavlja samo mene i drugog druga same
u Španiji, bez mogućnosti da uđemo na let koji smo platili. I bez kartice i računa preko kog bi roditelji mogli da uplate pare. Tu nastupa Dušan koji je u fazonu idite, mi ćemo ostati, snaći ćemo se, vas dvoje se check-inovani. I ja sam bila u fazonu, ne pada mi na pamet da vas ostavim. Prvo zato što svi zajedno putujemo, a drugo zato što znam da vas oboje idiote nemate kartice, tako da roditelji ne mogu da vam pošalju pare, a nemate eura, ni jedan ni drugi, nisam imala ni ja. Drugi ja smo skupa u kešu imali oko 200 evra. Što, samo da vam stavimo u perspektivu, ne pokriva troškove propuštenog leta, smeštaja i hrane za 2 dana u Španiji, u sred sezone. Ja ostajem zato što neću da ostavim svoje prijatelje. Tu stojimo nas 4 koji nemamo pare da pokrijemo troškove 2 karte, a ne 4. I tu nastupa trenutak kad ja kapiram da ja idem imam karticu i zovem svoje roditelje da im objasnim šta se desilo. A da nismo znali koji je termina, ti ne možeš da razumeš, mi smo bili jako umorni. Mi smo gledali da se vratimo preko te mišvare. U tom trenutku, sa propuštenim letom, naš 4 na aerodromu u Barceloni pokušava da smisli šta je sledeće. Imali smo tačno dovoljno da pokrijemo troškove karti. Znači svako je dao koliko je imao, plus je moj tata dodao pare i imali smo da platimo smeštaj 1 dan u Barceloni, nismo imali za 2 dana, što znači da smo morali da spavamo na aerodromu. To je bilo divno iskustvo iz prostog razloga što ne znam da li kod vas ikada probao da spava na bilo kojoj površini koja nije krevet ili potpuno ravna. Izuzetno je teško da spavate u sedećem položaju. I obezbeđenje dolazi na svaki 10 minuta. I budi nas i kaže. Ne možete budete ovdje. Mi kažemo važe, izvinjavamo se Čiko i pomerimo se 10 metara i nastavimo da spavamo. I tako celo večer. Ali onda dolazi trenutak ujutru kada moramo da idemo do Barcelone jer nam je tu bio smeštaj i gde mi računamo koliko imamo pare i skapiramo da imamo dovoljno para za metro tamo i nazad. Ako saberemo siću imamo nekih 7 evra da se prehranimo taj dan. 7 i 10 evra za 4 osobe, 3 obroka. U Španiji. 3 obroka nismo imali smo 2. Da. Da se odmah razumemo. Mi smo doručkovali kroasane, imali smo pare za 1 flaširanu vodu. Stigli smo u naš hostel, pritom smrdeli smo jer se nismo okupali duže od 24 sata jer smo spavali na aerodromu. U sred leta. U sred leta u Španiji. Došli smo u svoju sobu, idemo mi sad do prodavnice da kupimo nešto da jedemo i naravno najjeftinija stvar koja je dovoljno hranjiva jeste da se napravi pasta. Kupili smo testeninu, kupili smo pesto jer je to bilo najjeftinije. Za meso pare nismo imali, znači to je što je. Naravno, kupili smo vino u Tetrapaku, zato što prioritet. Možda nismo imali da večeramo, ali smo imali da pijemo. Nakon što smo mi stigli do tog hostela i bili smo nahranjeni, hvala Milici njenim kulinarskim sposobnostima. Nekoliko od nas, znači 3 od 4 su imali tu divnu ideju da su htjeli da spavaju recimo 2 sata i da ceo dan provedu šetajući se po Barceloni. Zato što ovako... Ja u tom trenutku nisam imao dovoljno energije da stižem ni stepenice, a kamoli da se šetam ceo dan po gradu. Tako da sam ja odlučio da ću samo da ostanem u hostelu i da dremam dok se oni ne vrate. Ja se budim u 2 ujutru, nikog nema u sobi, ja sam sam u Španiji, ja sam bio prestravljen. Ja sam potpuno bio obuzet strahom, vrteo sam se u sobi, čekajući neki znak da će Milica i ostatak ljudi da se vrate živi u jednom komadu. Pritom, mene su roditelji zvali 12 puta. Mislili su u tom trenutku verovatno da su moji organi negde u Evropi. Ono što je najbitnije je da su se Milica i ostatak kompanije vratili živi u 2 ujutru, 2:30. Mi smo morali da damo jedno 600 evra na te 4 nove karte i više od 600 evra. 4 nove karte na smeštaj i na to malo hrane što smo jeli. Ako smo već morali da dajemo toliko velike pare jer smo glupi i nemamo mozak, bili smo u fazonu, ok, sad smo u Barceloni, nismo pre ovoga bili u Barceloni, hajde malo da razgledamo. I onda smo mi tako umorni krenuli sa našim tetrapakom vina da se proštamo po Barceloni, pritom hostel nam nije bio blizu ni centra. To vino je bilo odvratno. Naravno da je bilo odvratno. To vino je bilo odvratno. Ali, Dušane, sve u tih 2 dana je bilo odvratno. Da, nećemo da pričamo o mirisima koji su napuštali naše telo. Bar smo se istuširali u hostelu.
Sve u svemu, Nije bilo dovoljno. mi smo Apsolutno hteli da nije bilo idemo, dovoljno. nas troje koji smo izašli, smo hteli da idemo do plaže, jer kao u Barceloni smo, moramo da budemo glavni na plaži. Apsolutno beskorisna šetnja, apsolutno ništa zanimljivo se nije desilo. Ali vi morate da razumete da su oni bili napolju satima. Meni nije jasno šta ste radili, bukvalno, mislim, ali fora je što smo mi prethodnog dana takođe isto išli da obilazimo Barcelonu, tako da je to apsolutno bilo bespotrebno. Mi smo proveli sigurno 2 sata samo šetajući se, jer je hostel bio mnogo daleko, a ostalo vreme smo proveli sedeći na plaži i pili smo vino iz tetrapaka koje smo kupili, tako da ništa korisno. I došao je sutradan dan kada moramo da idemo na aerodrom, proverili smo 30 puta koji nam je terminal, koje nam je vreme leta, stigli smo na vreme, uspeli da uđemo, sve je super. Zahvaljujući svim vašim divnim molitvama, srpska delegacija istigla na avion. Jeste iz drugog pokušaja. We have 3 brain cells left, and that's collectively. I kako smo ušli u avion, tako smo se komirali. Ja sam još htio da čitam knjigu, znači da budem glavni junak na tom avionu. Ne, 20 minuta kasnije ja sam bio u transu. I taj trenutak kad sam ja konačno sela u avion i vratila se u Srbiju, to je bio nerealni osjećaj. Pored tolikog umora i pored činjenice da sam se ja selila u drugu državu 10 dana nakon toga, toliko je bilo olakšanje kada sam sela u taj avion. I onda smo mi stigli u našu dragu Srbiju i moj tata je došao nas da pokupi. Drago mi je što moji roditelji imaju dosta razumevanja za mnoge stvari. Mislim da su i mama i tata bili dosta ljuti kada se desilo zakašnjenje na avion, ali posle toga kad im se malo smirilo, onda mi samo bilo drago da vide svoju ćerku nakon mesec dana. U jednom komadu. Da, u jednom komadu. I onda je tako nas tata vozio, ćuti fino, sve je super. I izlaze oni iz auta i mene tata pogleda i kaže: Mico, nemoj da se ljutiš, ali smrdite kao tvorovi. Ali stvarno jesmo svi smrdeli. Bili smo odvratni, lepljivi. Isuse, Sve u svemu, ja sam to večer trebala da idem na neki rođendan na koji nisam otišla zato što sam se komirala i spavala sam narednih 24 sata. Ne znam da li je tebi tako bilo. Ja sam se razboleo nakon tog putovanja. Naravno da je. Bio zakovan za krevet naravnih kao nedelju dana. Te dobre bakterije sa aerodroma na Barcelonu. Dakle, koja bi bila pouka? Budite spremni, pokušajte da predvidite šta će se dogoditi i učinite sve da to sprečite. Ali čak i kada učinite sve što je potrebno, opet nekad stvarno može nešto loše da se desi što ne možete da predvidite. Mi smo i na vreme stigli u Barcelonu i pre vremena smo stigli na aerodrom i sve je išlo kako treba do momenta kad smo skapirali da nismo dobro pročitali nešto što se dešava. Nas je koštalo dosta novca. Tako da smo morali da naučimo... Vremena i energije i zdravlja, bogami. Tako da smo morali da naučimo ovo iz težeg ugla. Ali sve u svemu je jedno zanimljivo iskustvo koje volim da prepričavam zato što... Kaži mi da si iz Srbije, da mi ne kažeš da si iz Srbije. Tako da bilo mi je drago što sam jela Burger King, jer mislim da ga nisam jela od tog trenutka jer sam imala traume. Ne znam da ste zaključili do sada, ali imam puno trauma u svom životu. Eto, to je bilo moje leto 2019. Bilo je ludo i nezaboravno, ali nakon tog celog incidenta ja sam se selila nakon 10 dana, što je dovelo do toga da sam se ja 7 dana oporavljala od ove situacije, da bi imala samo 3 dana da se psihički i fizički spremim za selidbu u drugu državu prvi put. Hvala ti, Dušane, što si bio moj gost u današnjem videu i što si me ugostio u Utrehtu. Mi sada idemo u šetnju zato što je lep dan, a u Holandiji kada izađe sunce morate da idete napolje zato što sunce vidite jednom u mesec dana. Tako da ćemo mi to sada da radimo. Nadam se da ste uživali u ovom našem story time-u i nemojte da budete glupi kao mi. Pozdrav!